putovanje, znači nešto i tema, znači koja u svakom od nas verovatno budi posebne emocije. Posebno za osobe sa invaliditetom. Ne postoji, znači osim dobro ljudi koji su ono što se kaže na nogama i to, ali ne postoji ni jedna agencija u Srbiji koja će da ponudu osobama sa invaliditetom koja dovoljno poznaje potrebe, tako, koja će da vam preporuči gde da idete, da vam organizuje prevoz, transport, smeštaj, obilazak znamenitosti, znači takve turističke praktično ne postoje, nažalost. A dobro, čekaj, jel smo, ajde da kažemo mi, uopšte neko probao da kontaktira, da pravi neku... Da. Znači, za grupu u kojoj se nalaze i ljudi sa različitim vrstama, na primer, ili da koriste, šta znam, invalidska kolica, slepa osoba će da uđe u kako se zove, prevozno sredstvo, ali će imati probleme druge, kako da joj budu informacije dostupne, gde će da je vodi, da li će to moći ona da primi sve informacije, sve, ima neke svoje, jeste. Kad pričamo o pristupačnosti turizma za osobe sa invaliditetom, onda je to generalno veliki problem. Dobro, generalno to opet zavisi od pratioca, znači sad ne može ni on da bude kvalifikovan za to, ali bar nešto, mi recimo prošle godine smo slali streličara na Kipar koji imao svog pratioca čoveka, da kažem, koji imao svog poverenja, prijatelja, drugara, znači nije htio da ide sa nekim drugim, što je i normalno. I uglavnom smo na tim individualnim putovanjima, znači uglavnom se negde na to svodi priča ili da mi se sami organizujemo, ispitamo gde, šta, kako, pa da onda krenemo. Nama je generalno veliki problem, znači uvek bio transport. Ako nam je veća grupa, onda moraš da uzmeš neki kombi, tako, recimo, ili minibus, koji treba da ima rampu, pa za sad, ne znam, možda u Beogradu postoji neki, ali onda ti to troškove dodatno povećava. Da on dođe do ovde, da pokupi grupu, da odveze i da se vrati. Pre smo išli sa Ivicom, Ivica je imao onaj kombi sa rampom, ali smo išli nebezbedno, potpuno, zato što niko od nas, ja i Zlatko smo bili pozadi, u kolicima smo bili, mi nismo bili vezani. Znači, to je vrlo veliki neki rizik bio. Platim normalno i taksi, uopšte me nije interesovalo, tad sam još uvek koristila mehanička kolica i još uvek sam bila, mislim, moguće da se i oslonim malo, ne nešto da hodam, ali opet mogla sam, koliko toliko. Oni su imali tamo vodiča i sve to i sad to je bio zadnji let, znači kad smo mi sleteli na Solunski aerodrom, bilo je nešto malo ljudi tu na samom aerodromu i jedan čovek koji je opsluživao, verovatno radnik obezbeđenja i već čega, i sad čeka me mali minibus, ne mene lično, nego celu grupu, koji je, pa dobro, ulaz mu je kao u onaj, kako se zove, ko to tamo peva. Znači, 2 ili 3 stepenika uza nam vrata, prednja i to. Onda smo vozi čovek koji je operisao kičmu od nekih svojih 65-6 godina. Ide čovek sa nama koji, on je tad bio, ja mislim, vlasnik nekih novina naših, vrlo predusretljiv čovek, međutim, njegova leva ruka je neupotrebljiva. Mislim da je imao povredu pleksusa i tako nešto. Bio je mlad, jedan čovek mlad sa detetom i ženom je išao i sve ostalo su bile žene koje nisu mogle nešto da pomažu. Radnik iz obezbeđenja na aerodromu, on može samo da otvori vrata i da te isprati. Njegova si briga dok ne izađeš iz aerodromske zgrade. Dalje ne. Znači, taj horor i izgubljena
izgubljeni turistički vodič, ne znam na čemu je, imala je ozbiljan poremećaj neki. Imala je i anoreksiju, ali imala je i bulimiju, razumeš, koja svo vreme priča kako je puna soba hrane, razumeš. Potpuno nevažno, ja kad pitam a gde je ovde taksi, ja ne mogu da uđem, pa kaže nema veze, sad ćemo mi da vas unesemo. Ti praktično nemaš ko da te unese. Onda su oni mene razlačili, nekako ubacili na prednje sedište. Neko za nogu, neko za ruku, mislim, ubi Bože. Ja svo vreme razmišljam sad, dok putujemo do hotela, kako ću sad da izađem, razumeš? Jer ljudi nemaju praktično ni prostora da se okrenu, da te prihvate, da te... Mislim, ništa. I onda sam se opsetila stolice. Da u hotelu uzmu jednu stolicu, da ja sednem na stolicu i da oni ipak tako nekako. Međutim, sve je to izvedeno i sa tom stolicom, ali ja sam 7 dana, mislim, previjala. Ne u stresu. Ja sam bila sva ljudi modra, od ramena i s jedne i s druge strane lupajući u tvrde predmete oko sebe. Znači,